Mima Šarac je ovde sa mnom, evo sada ćemo da joj namestimo bubicu, dobroveče. Izgledaš, samo ću ovako da ti pomognem, lepše nego ikada. Šta utiče na takvo tvoje raspoloženje i na taj fizički izgled? Pa eto, napokon sam oslobođena, slobodna, sa svojom porodicom sam. Pa znaš kako, ovde sam bila 10 meseci, samo isti ljudi. Sada je sve drugačije, totalno, porodica, moji prijatelji i tako. Tako, šta je sa Grujom? Šta je sa Grujom? Pa jednostavno, desilo se to šta se desilo. Prolazila sam pored njega, ja niti sam ga primetila, niti bilo šta. Večeras? Večeras, da. Ja sam trčala sa svojom maćehom, ona je nešto šurila. Ja sam proletela i niti sam videla da se on nalazi tu. Međutim, moj brat je bio iza mene, gde je došao da mi kaže da kada je bio iza mene, kako sam ja prošla, on je stano mi rekao je... Gde sam ja poludela, ja sam... Pogleda, ja rekao, pitam te, odgovori mi, on mi se onako podsmeva. Ja rekao, meni se podsmevaš i ja sam u tom trenutku držala viski Coca-Colu, zatim sam ga ostavila, gde je on krenuo da mi se smeje u facu, ne sme ništa da mi odgovori samim tim što je dao zakletvu da neće sa mnom imati nikakvu komunikaciju. Pre toga je pričao sa mojom maćehom, plakao je, rekao je da mu je žao zbog svega šta se izdešavalo. A čekaj, kako mu je žao svega, onda te naziva na... Pa Darko, meni to nije jasno zbog toga što je pričao sa mojom maćehom, evo sad ću ti pokažem. A šta imaš da mi pokažeš? Mima traži nešto po galeriji? Sa mojom maćehom je razgovarao. Mima mi pokazuje snimak razgovora njene maćehe i Gruje. Gde je ona rekla da je on plakao, kako mu je žao zbog svega što se izdešavalo. A ja sam pronašao jedan story, to sam sada tražio, da ne bude da sam nekulturan. Kaže, Gruja danas toko dana znala je šta ću sve saznati kada budem izašao. Logično da je išlo na tu kartu da nemamo kontakt jer bih mogao samo da je vređa. Vidimo su narod pita poz. Pa, ako je on već objavio na taj story to što je objavio, zašto je moja maćehi plakao sat vremena i pričao da mu je žao zbog svega što se eto tako izdešavalo i što smo doneli takvu odluku da nećemo biti zajedno, zašto onda ima potrebu da priča takve gadosti o meni, a ovamo sa strane nekom ko je meni mnogo blizak da priča totalno drugu priču. Izvini, upravo kolege sa Pinky RS mi javljaju breaking news, javljaju mi da se Gruja ljubi sa Deniz. Evo, kažu mi odmah sa portala Darko. Gruja se ljubi sa Deniz, uskoro sve na Pinky RS-u. Ja sam malo pre to saznala, isto su me zvali da mi to kažu novinari. Pa iskreno ti kažem, Darko, mene ništa ne iznenađuje od strane njega. On je neko ko je ovde dokazao i da je poprciv i da voli da flertuje i da se muva sa ženama. Tako da ova stvar mene ne interesuje, on samo o sebi govori, tako da ovo što on radi, to je za mene katastrofa, meni je žao. Jesam on pere zapravo sad od tebe i od samog sebe od svojih postupaka. Evo, videli smo i danas njegovu objavu na Instagramu što je lepo i za pohvalu gde je on sa svojim čerkama i šeta si kaže ovo je moje najveće bogatstvo i tako dalje, ali ispada da sve ono što radi sa tobom sada želi da anulira i da nekako, ne znam, da izbriše, da zaboravi. Darko, ja sam njemu nakon našeg razgovora poželjela sreću, rekla sam mu želim da odavde izađeš srećan, da vratiš sve dugove za koje si dužan, da se rešiš svih kamatara kojima si se zadužio, da provedeš vreme sa svojom... Naravno da ne. Da provedeš vreme sa svojom djecom, da se posvetiš svojoj porodici. Ja ti to iskreno želim. Da ti nakon toga kao objavljuješ sliku što si se prošetao pola sata, 45 minuta sa svojom djecom, a nakon toga dođeš ovde na žurku, popiješ 3-4 pića, ti se ljubiš sa Deniz. Da li je to normalno? A pre toga govoriš, moja maćeha kada ti je prišla da razgovara sa tobom, ti govoriš kako ti je žao, gde plačeš, kaješ zbog svega što je tako ispalo, što se desilo u pogrešno vreme, što si morao da se zakuneš u svoju djecu, gde se ona čak sažali na tvoje suze i sve to, da ti nakon toga, ja prolazim pored tebe, ti govoriš za mene da sam jako ruvetina raspala, gde to moj brat čuje i meni
naravno prenosi i nakon toga ti izlaziš iz kuće i ljubiš što Deniz. On tebe, moje lično mišljenje, voli kao Boga. On mene ne voli, on mene da voli, on se sada ne bi ljubio. Ali ne znam na koji način da ispuni tu emociju. Ja ne kažem da ovo vaše kako izgleda sada, da tako treba ljubav da izgleda. Ne. Ali, prosto ti vidiš da on ne može da bude ravnodušan prema tebi. Sa njim neće niko da bude, ili ozbiljna mržnja ili ozbiljna ljubav. Između nema. Za mene je ovo katastrofa da ti nisi mogao da sačekaš da prođe neko vreme, da nađeš normalnu devojku, da kažeš našla sam normalnu devojku. A šta fali njoj što ona nije normalna? Želim normalnu vezu, ti dođeš sa Deniz se ljubiš. A što ona nije normalna? Pa smatram da posle mene da se ljubiš sa Deniz, to mi nekako ne ide. Devojka koja je došla... Da li to znači da je pao s konja na magarca? Darko, ja ne želim da komentarišem, to je njegov izbor, ja opet kažem, on je neko ko bi ovdje pojebao i sve što je na dve noge, tako da on samo sebi priča i ko je i šta je zapravo, tako da mene ovo apsolutno ne interesuje. Šta je sa babinim stanom? Sve okej, mene su... Jer imaš ključeve? Baba me je dočekala fino, sve super, ništa mi ne zamera, sve ovo, kako da kaže reality, apsolutno ne prihvata, kaže najveća greška, to ne može nikako da mi oprosti, sve ostalo a Amar, bivši dečko, da li ti se javio? Amar i ja smo se čuli preko Ane Spasojević, ja sam sedela iza nje na tribinama, ona je snimala neki story, ja sam bila tu u pozadini, rekla sam mu, žao mi je što sam eto tako ispala u zadruzi, sam mi znaš da nisam takva, njemu je žao, on je sam rekao da me nije prepoznao takvu, smatra da je sve to bilo zbog realitija, jednostavno ne može da mi pređe preko tih stvari koje sam uradila, zna da mi je to apsolutno najveća greška, da mi nikako to nije trebalo, da sam trebala da budem ono što u stvari jesam i da me nije prepoznao u nekim trenucima i eto. Evo ja ovdje sa desne strane moje vidim moju prijateljicu Ivanu Šopić i tvoju prijateljicu Marijanu Zonjić. Dobroveče, devojke. Dobroveče. Mi ćemo mukati i nećete nam za mene. Ja te oslobađam, samo mi predaj ovu bubicu. Tako reći ovu lentu da dodali Marijani Zonjić. Hvala ti Mimas na razgovoru i vidimo se.